U Ježincu smo pronašli gospodina Agana, starog kovača koji je rado pristao na to da snimimo priču sa njim. Nas je prosto usrećilo kad smo vidjeli kako gospodina Agana i u 80. godini služi zdravlje i kako ima volju i želju da radi i u svojoj maloj bašti, u voćnjaku, a boga mi i da zasvira šarke. Mi smo imali priliku uživati uz njegovo pjevanje, a i uz zlatne savjete koje nam je dao. Evo nas, dragi moji, ponovo kod Agana. Jednom smo već snimali priču s njim, ali nešto malo drugačiju od ove. Došli smo sad na Aganovu vikendicu da vidimo šta imamo sve ovdje, pa ćemo poslije još malo s njim da razgovaramo. Agane, hoćemo da vidimo šta ima gore. Hoćemo, ja bih želio da vidite šta ima, kako je ovdje boravi, šta se ima proizvio. Od seba sve kalemi od domaća, voćka moja, ono, naša starinska šljiva, kruška, jabuka, ne bra, imamo sve oraha, nema šta nema. Imam 40-50 jabuka, ovdje imam tako oraha, 25 komada, ima šljive, stelne, ima žarice, nema šta nema. Grožnja, višnje i tako. Onda, ajmo, krenimo. Hajmo da vidimo, jel da je meni, teško ići, a hvala Bogu nije. Mašala. Jel da je meni 80 godina, sad ću god znati tu baču ko ništa. Nije to meni, hvala Bogu, naučio sam, tako me Bog dragi dao lijepo zdravlje, da mogu još te kreće, da mogu da radi, a imam i volju. Evo vidite u mene ova voćka, nijesam kakvi poljoprivrednik, ne moram dalje nić gore. Lako je vi kako ta jabuka moja rodila lipo, sve sam ja to kalemio, posadio, ima volju, radim i, a to će sve propasti, sve to propada. Neće to niko dobere. Evo nek dođe sebi, ko dođe nek bere, ne moram ništa da kupi, nek nosi, nije bitno to. Mene to dugačko ne zanima i tako. A mene zanima, ja imam tu volju. Ja imam bundar, jedna je gore. Ima vode, jedno često je vzol. Imam te vode, ja to malo zaljevam, radim, sve malo vode napravim povrća, evo dođe, posadim luka, paprike, paradajza, nek imam kad dođe u svoju vikendu, malo šede i da malo popriča, da malo zapjevam. I još će moja tradicija, što ja to volim, nek se me ostaro, nek je mi 80 godina. Taki sam ti ja tip čovjeka. A ne bi se, Boga mi reklo da imate 80? Ne bi reklo. Mnogi kažu da ne bi, a Boga mi imao. I da pričat ću vam kako sam ja prije prodeverao, kako sam prije radio, kako sam prije radila. Osam, sve ove zemlje što godiš odam. Sve se ja turu, s konjima, s volama, sijalo se, a danas već sve tu i sutra nek ja panim. Neće moje dijete doći, možda ovdje nijedno, hoće dođe malo utjecu, malo pošedim, a njemu kaže, nažalost, dijete, nemoj, čuvajte tu starinu, čuvajte djedovinu, očevinu i danas, sutra, hvala Bogu, svi ćete ostariti i da Bog da je ostarili, zdravi živi bili i tako, eto. Zato smo mi došli da pričamo s vama. Kako je to bilo prije, a kako je sad? Prije su radili ovi mlađi od starijih, jel da? Pa kako se prije radilo, moramo reći, pričamo dole, nije bitno. Prije se radilo poljoprivreda, nije bi bilo drugo izgleda, nije bilo firmi. Kakva firma? U nas, u našem selu je bilo možda 3-4 rudara, nema više. A danas, naš u selu ima jedno 50-60 penzionera. Više je sad penzionera nego prije rane. Prema tome, danas neće niko na ovu poljoprivredu. A nažalost, vidit ćete i zapamit ćete da će se mora poljoprivreda raditi. Mi svi s ove zemlje živimo. Ovo je rameti moj baba kupio. 12 dulom odim, bačim. Ja tako malo držajem, ne baš sam. I nas je 6 braće imamo. Imamo jednu sestru. Hvala Bogu, svi lijepo živimo. Svi smo penzioneri. Dobro, njeko malo više, njeko viće ovako, njeko onako, ja imam svoje penzije 380 maraka, ja sam zadovoljan. Ali zašto sam zadovoljan? Zato što još sam osjećam da mogu raditi. Ja pomalo odem u radnju, danas ubijem 10-20, nije bitno maraka. Meni tamo malo živim, malo dok će poradim, dođem malo varom, posviram, posjedim i malo pogledam, volim ovu prirodu, pogledam tu nek, ne znam, nije ti je para, ali već to njeko danas viđu, ideš ti kao, omladina, ne volite vi to danas. Jest, jest. Nijedle ne volite, a ja to već volim. Ja bezvezi rad, uzmem oto, dođem malo ovdje, malo posjedim, malo pola, prošeta, vidim šta ima, šta nema i tako. Nisam ovo jabuke, da ne pričam, kruška, jabuka, šljiva, sve je to rodilo, sve će to propast, to neće niko. Hajmo da tu učemo, malo pekme za to, ono da,
kaže, šta će ti, žena, kad viđem, šta će ti to? Neka, neka, ti samo pripremi, pa doće neki jaran, pa će ti doći neki prijatelj. Dadim mu kilu dvije, dok pekme, nikad kako para, pa viđe, evo ti, ne, ne. Evo tebi ovo za poklon, ja to tebi halalim i tako eto. Ali već danas nećemo, nećete, nećemo, neće obladna. A i danas ja, da ti pravo kažem, ja, još kad bi ja imao jednog ako sam ja ovako, hvala Bogu, mene, ja sam imao operaciju, person sam ja 2014. To je već sedma godina kad sam ja operisu. Tumor, hvala Bogu, meni je Bog dao zdravlje, ne vrije bolje nikako. Radim, vučem, ne moram, ali imam želju da dođem ovdje po svoju jabuku, da sjedim ovdje gore, ponog bunara, sjedim, nikad sam napravio klub, sjedim, dođem malo i neko dođe, malo jaran, komšija, telo, prijatelj, malo popričamo, jer ne ima. Stari su umrli, moje godišta su već, taj pretjeram u nas selu, jedno 15 moje godišta, hodili su prije 20 godina. Evo, hvala Bogu, ja imam samo još jednog moje godišta. Ono je sve mlađi, a su otišli mlađi od mene, hvala Bogu, ja se osjećam ništa. Mene je poslije fajn, pravo, uživam, eto, lijepo je, penzija je mala, ali, Bože moj. Uklopili ste se u nju, jel de? Malo, pa mora to uklopiti. Šta je žena viće, treba ovo, treba trikl hlafi svoje, primim penziju, malo podmiri. Znači, prvo kažem ja kad primim svoju penziju, odem ja primim penziju, šta ću ovo? Prvo se uzme 5-60 kila mesa, prvo odvojim. Hvala ti, dađi mene državi, to je drugo. A ono ženo nama što ostane, morali biti nemere, Bože moj, snalazi se, ja i ti, i tako je to. Mi smo čuli da vi znate svirat šargiju, jesam upravo? Malo nije, baš sam ja, ona imao stara poslovica, šargija je oženila mene. A možda je tako i bilo, možda i ne znam, malo da smijem, ali nije smiješ što jes. Ja sam imao šargiju, pa sam imao sebe, odnos me bio takav. Mi odemo na vaše ukradačas. Da kupi me šargiju, kupi me dvojnice, ja sam to volio da sviraju šargiju dvojnice. Otišao smo jedan prigovor, da se kupio sam sebi, baba mi kupi rameti, Hadžija Mehmed, onjako Hadžija rametli. Kupimo šargiju i ovako ja sam volio hodati, nisam bio oženjen. Hodao sam po sjelima, imao se još jednog dobrog jerana, njegovog Hilmu, Muratović, nije bitno tu. Jedne prilike su mi, odemo gore, Maj Mustafić i tao Ježinac i tao vidimo, svirao mi od šargiju kraj nek. Kuće prolazimo, jedna žena izlazi pred nas i vidi će od mene, Agane, ja sad rekao, šta je bilo, daj mi tu šargiju, kaže, gdje si to kupio, kupio mi, rekao, baba u Gradašcu, daj da vidim, kaže, daj da vidim kako je te šargija, hoće ja ga kupim svom sinu, kada Jasim. Ja njoj dao ovako urek, uzdu šargiju, hoću to, mjesečna ko da, prošće imala priješnja ograda, žena sta uzde šargiju, dodano prošće razbije. Pa ja vićem joj, pa što to je rekao, što radiš to, kaže, ni odam put, pa što mi razbiš šargiju, kaže, ništa. Ja dođu kući babi, pričam, eto rekao, baba, radbi žena šargiju, ko ja, kaže ova, a ja sam imao dobre konje, rebeti moj baba, sa što njimi radio. Sutra, kaže, petak, ako voda, pijenca je u Gradarcu, iđemo od tebe, baba, kupi drugo. Ja sam još njim u Gradarcu, vežem dva konja. Nosio dobro dva alata, dobro, ne pričam. Odim u Gradarcu, kupio sebi dobro šargiju, dobre dvojnice i tako to, tako je to. Prije bilo, tako je to. Nije ti dao proći kroz zavliju, nije ti dao doći u uvačnjak, nije ti dao uzeti, da uzme krušku, da jabuku, da grožđa, a vidi sad je došlo vrijeme da neće niko ništa. I tako je to bilo. Idemo mi sad poslušati kako vi to svirate, može? I'm all. Evo, Agane, mi smo došli u vikendicu. Boga mi dragi gledalci, fino ste vi ovo sredili, mogu vam reći.
Pa eto, vidite, jednom nisam baš to sredio, ja sam ovaj... Pa lijepo je, lijepo je. Pa ja, odnosno, to ima malo napravio, kad ako ja dođem nekad, ovaj, od kuće dođem, vadamo da posijelim, imam želju i imao sam volju, ali nisam to pravio, ja sam pravio formalno, onako nešto, kad dođem vagor svoju bašu, da ovaj, kad udari kiša, da mogu malo sjest, kad mi dođem ovdje radi, da mogu nekad malo zapijati po svira normalno, nije sam rekao da neka se malo i pila normalno, ne mogu da nije kad jest, ne krijem ni od koga. Neka je, tako i treba. Hajde vi sad nama zasvirajte da mi to čujemo. Boga me fino. De vi sad nama recite, je li vas Šargija oženila? Jest. Jest? Pa hajde da čujemo kako je to bilo. Znaš kako je bilo? Sad sam malo prije pričao, ja sam imao dobre konje, imao sam ovu Šargiju, imao sam ove dvojnice, a imao sam ovu što sam za ženu oženio, jako njoj ime se nije. Mi smo bili blizu, mi smo bili komšije. Kogod ja pođem kroz njeđe kuće i prođem s kolima, nije bitno te kad uvečer bude nosilo, ponese Šargiju, sviramo. Malo sviramo, malo ašikove i tako to.
bilo je te priči, ode ona tam sa nekim momkom naši koji ja nije svirao. Pa viču meni, što ti ja ga neđa sviraš? Rekom, neću. Odšla ona tam s nekim drugim naši koji neđa sa mnom. Ej, što od ona? Ej, hajmo, šta? Hajmo, kaže, neće ja ga nasvira, što ti jaš koji iz drugih. Prema to je tako je to bilo, a prije kako je bilo još. Prije se išlo s curama na pitanje, pod prozor. Prije su bili kućene dvobojke, bile su stare, nije su bile zidjena, svi to rade. U sepera lipilo se sa blatom, pod je dol bio. Ovako, više put ja pričam s njom i tako. E, večeras mi, a prišla pitanje, iđu dva, tri momka, iđu curi na pitanje, koga će nada odabere nož. A ja s njom prije možda nadao, e, večeras ti, mi tebi dolazimo na pitanje. Ali vidi jedno, ako ćeš ti ostaviti njega, ja neću doći. Hoće da budem ja sigurno, moraš da se obezbijediš. Ja sam obezbijedio i tako, na tri, četiri dođu, prije su gori biti prozori, normalno. Možda hitao se malo kamenčićima, prašinom, klipićima, nije bitno. Otvori se prozor. Šta imao? Eto, mi smo došli na pitanje. Ona ostroji se, ko će da ostane? Ja sam sigurno u sebi bio sto puta da će mene, jer sam ja ovoj oču. Kaže, hajde nek ostane, ja kaže, Agan, a vi ostale morate, kaže, iz kuće. Malo bi to bila kameni mi rekli, nek ostane ta, iđi ti kuće, a ne bi njoj više nikad ni otišao. I tako je to prošlo neko vrijeme, treba vrijeme da se ja ženim. Ne baš vrijeme, ja sam možda imao svoje 17, 18 godina. Hajde, čujem me malo, hoće da se malo ko me ono udao, drži, ne da, tamo trzavi sam imao. A ja sam imao starijeg brata u armiji. Kako sad ja priđem svom ocu? Baba da se ja ženim. Kako se ja ga ženiti kad ja imam starije brata? Ali imao se neko Amidžu i rekao Amidža, ja sam bio dobar s Amidžom, sa mnom ne bitno to. Izrekao Peter, ako mene babu, bilo meni uzvodilo da se oženim. Što Agana, rekao, pa eto, hajde gore otiću. Otišao on pitao, je uzvodilo ko braća bili. Pa eto, kod njega bih od tata. Došao se ovako, Agan pitao, bi se oženio. Kako Agan mora tako, znao on ima starijeg brata u armiji, da preskoči starije brata. Haj, kaže neki, nek dođe, kaže Agan, kaže kod mene, ja se ušljam. Pičo mi, šta je Agan, ne rekao, ništa. Taka je, taka, rekao. Stvar, rekao, biti se me baba dozvolio da se jako ženi. Pa jes, znaš ti, kaže Agan, da imaš ti kao starije brata, rekao, znam da ima. Pa ti ga priskaže, pa kod neki, ako tako ispjela. Pa hajde, kaže, dozvolit ću ti, kao nije bitno, eto, ženi se. Nije prošlo par dana, ja se ugovorim s ovom ženom što je sa mnom, kako ćemo i tako ćemo. On je se ženio od tu večer, neki teči džeba, rameti, ušpijan se njumro. U mene je punica otišla, do konja, odem bio povod da dovedemo i mi kažemo večeras dođem. Nema samo ide jedno žensko i dvoje muškinja, nema više. Pokud vam vratim, a punac kod kuće. Imam svatske kod kuće, niko to ne znao. Vićem, a iz ja zađi kroz prozor. Kaže, ne merem, a iži ti, postoju me ljeste, šipke su prije bile, ne, željezne, stari prozorići. Otvrna prozorića, pa ne mogu ja ga ne zići od rako, pa to je bije zić. Nema te, pa si ti rekla, kaže, jesam. Drži, ne daj na njekoga, protur jednu nogu, pa ne i drugu. Drži, ne daj, kaže, pa ne rako, nema te bije zić, izlazi. Njekao drži ziđe i vi puta krenuto, to je bilo eto blizno i to je bilo lekto, 500 metara. Nema, prije su bile čaje, prije su bile pio, vikalo se to, uveš zvono, pa je ko se ženi i tako, to nije bilo ko danas. Prije nije bilo, međutim, dođe sva to, ne sva to, kako sva, petar, šestar, dođemo kući malo i tako posjedimo, pričamo i tako tu. A prije je bilo još drugačije. I danas sad su kola. Prije nije bilo kola. Prije su bili putovi. Makada je bilo. Prije unazad 60 godina, ja sam imao onda vrijeme 20 godina.
Onda 60 godina nismo imali struje, nismo imali telefona, nismo imali televizije, nismo imali dobre cipila, nismo imali dobrog odijela. Sve se to tako prolazilo i radilo. Sa jednim su svoj odijelom, ja smo šest braća, sam rekao, šest braći mi smo i da imali, možda je nas je pet, četiri, pet, možda oženili se sa jednim tim odijelom. Onda je nosi godinu i skračao, daj drugi. I tako je to prije bilo, nije su bila vremena, bila baš tako, ali jest ovo jedno, bilo se davno. Ja sam bio možda... Bilo je ljepše nego ovo sad, jel da? Dobro, i sad je lijepo, ali samo što danas, da izviš, omladna danas, normalno, nijesmo zadovoljni. A sve ti je dato da imaš i pojsti, i popiti, i kud izići, imaš i para, baba radi, imaš i penziju. Gledam ja kod mene koliko moje, koliko ima, nije bitno. Ima penziju 2,5 do 3 hiljade maraka. I kad mi je ovako njemu šta pričaš, aj, kaže, vidi, dobro ti kaj prolaziš, kako će ja prolaziti, dobro, sa 600 maraka ti imaš 2 hiljade. Kad pogledaš, nije to, treba imati razumljivanje i treba se družiti i da ne bravi dalje i tako. Nije bilo puteva, nema prije uveži dva konja ili dva, volo, mene otac bio jaki, mi smo dobre konje imali, smo i držali svog, po 5-6 goveda, pa po 15-20 koza, pa tako ovaca, a svima jednog vrta, mlađe je gomene, on je za okupi 15-20-30 ovaca i onda je uprtin u torbu, njemu je komadić siha, sira, komad hljeba, proha, nema tebi drugo, prohe, nije bilo ni prohe dovoljno, pričao se vama, pričao jako, prije se je radilo za 1,5 kg brašna, dan da kopa žito, pa ne da kopa kojako, sad su imali reći, ali ne prije nakopaš lijepo, sve sam ja ovo zemalja, sve se morao skolje s volama, nakopavala se, pa se onda postavati kopala, pa šedi se vrle s konjima, kad nađeš na 5-6 duloma, 4-5 metara, šence i kaže, rodilo zdrobila, a već jako nađeš na jednom dulomu 400-500 kila šence i tako. Da se mi vratim opet na vašu suprugu i ako ste se vi tako mladi oženili, pa koliko ste vi onda godina u braku? Mi smo u braku punije 60 godina. Mašala. Hvala Bogu i ona je dobro. Još je pokretan, malo, samo ne voli ona ovo, vića, ali mi smo mi, koliko nas imamo, mi nismo svi iste narave, nismo svi i tako to. Jeste. Vidite, dobro je, hvala Bogu. Još nas služe mene, na primjer, imam ja imao bih dva sina, dvije, tri snaje, treća mi je snaja od unuka, imao dvije unuke, udate, dva praunuka imam, hvala Bogu, lijepo je, poštuju me, ne traže od njega ništa, ne zahtijeva i tako, posao fajn, ja sam prizadovoljan. Prije nijesi imao dovoljno da jedeš, da spavaš, a prije su bile one drvene kuće, pa kada uveče dođe, proste se na hasura, vi ne znaš šta je hasura, ko trstikava što jako se lepi, proste ti hasuru i doće znaš petera, šestera, legno, sve se spavilo jednoj sobi, sedmer osob, mene baba imao 11 svijeta, i sad na meni jako nekad viče, ja sam se pokajala što sam svaka je došla u 11, a što si morala? Pa eto, da li još prevarila šarge, da li nije glavno moj, i tako to, ima sve svoje. Imao se ba volju si šaliti i tako. Naravno. Ne mere biti danas, vidi danas, su su putavi lijepo, provode svugde, donjeve, a prije nesi, znaš je puta, bozom, ma kak, oboješ čizme, pa ne bile si pila. Bili su opanci, to su bili kakvi opanci? Prije su pravili opanci, zakolje se goveče, krava, nije bito, bik, junica, onda se koža lijepo guli, pa se razlabe, se pravili se opanci i pašnjaci. Pa se prele čarape. Pa oboje debele čarape, pa se oboje stope seke pravile. Pa onda kad dođeš u mrak, onda ti opanci ovlažili. Da tamo se prije gor digneš, nije bilo džaka, kakvi džaci, kakvi krači. Digneš gor na opak da se malo suše, ne smiju da izgori, da se prebili. Sutra opet ujutru obuji. Tako je to prije bilo, ali je bio prije narod, nije imao, ali je bio zadovoljan.
zadovoljnije bio nek danas. Sad ja pričam, imao 2000, 3000 maraka penziju, nije, a zašto nijesi dato? Bog ti tako dao dobro, samo te Bog dao dobro, ne znao što od toga dobra da provedeš i da proživiš. Znači, eto, dao ti tako da imaš da živiš, kako bi kazao, jako, i tako. A vi ste, Boga mi, kako mi vidimo i dan danas zadovoljni, jel tako? Ja, sa svojom 380 maraka, a vidi jedno. Možda ne bi bio zadovoljan kad bi samo živio u toj svojoj penziji. Ne bi bio zadovoljan. Jer moraš platiti državi, daži mi da plati telefon, struju, vodu, da je nabraju, pogotovo koja, hvala Bog, ja lijeko ne uzimam nikakve, ni on, ni žena, još 80 godina, još nikakvi lijek, trošim ja, dobijem malo, to je sve sitno. I ja sam zadovoljan. Životi su lijepi, jede se lijepo, pije se lijepo, živi se, komšiluk mi je dobar, što to je najbitnije. Braću imam lijepo, sve je braće i sestru, svi lijepo živimo, sad ste rekao malo prije, svi smo u penziji, svi se lijepo slažemo, nema problema nikakvih, samo da mi još koji dan malo života. Neko sam jutro otišao malo u banju i uzeo da klanjam sabah, uzeo avdes i nešto počeo, što hej, rekao, počeo ja plakat. Dođam u sve žena zala, kao, ne pita mene šta je, ja šutim, ta rezultat. Da upade me, zar baš valjao meni umrijeti, ovako lijepo sve ostaviti. Nijem, ja lijepo te ko što svijet imao. Svijet imao, pa ne znao, kuće s parama, kuće, on nije zadovoljan. Tu ti je nešto najgore, ako nisi zadovoljan, ono što ti je Bog dao. Ali je najzadovoljniji, treba da bude zadovoljan, da ti je Bog dao lijepo zdravlje, a što imao, sve će Bog dati. A sam valjao sve ustati. Nema se djeće nikome. Ja sam pričao i prije tu. Moraš ustati da zaradiš. Kaže Bog daj, jes. Nema tobe, jer mi Boga koji će tebi dati. Ti će diš, ako došao u vikend, će diš, daj ti me neko ruča, ti već nema. Ja sam ovaj trebalo ustao u radio. 200 maraka sam ubio, meni tamo. Negde se potroši, meni 105 ustaje. Posupaj. Yes. I tako. Yes. Ubijem koliko će, možem 200, 300 maraka, 500, 300, 700 maraka, moraš da živiti. I tako. Ma ja volim, sad sam vam pričao, volim ja društvo, volim ja prirodu, volim ako sve, a već tu njeku neće, ne voli i tako to. Ja svaki drugi dan vam ga dođe, volim, pa sidi ovako dobro, ne pričam, ja volim jako, ja nekada tu posviram, pa sjedim, neko mi dođe, neko ne dođe, mili moj kut koji, tako, i često malo sjedeo bio ovaj bratići Srebrenika i tako, ti, eto kroz tu priču i, a ti jedno kažem, životi su ovo, danas, ovo vrijeme, a zapamtit ćete, što vam ja kažem, vagan, da možda neće ovako dotrajati dugo. Vidit ćete. I svi mi živimo sa ovoj poljoprivredi. Svi vide da je ova poljoprivreda sve to napušćala. Sve sam ja toro i nakopao i radio, pa prije, ja, kopalo se, sad sam pričao, kopalo se, nema bila redka, te ono, poslije žito iz ruke, s konjima i s volama i tako je. Izdana, udan, jer ne prilike, imao sam jednog komšiju, kako prebili, nisam imali struju vas do 60 godina. Onda je komšiju kupio mi, bicikla mu je kupila mati. Otkud on je malo, kaže, ajde, slabiji od mene, mršavišno prije imaju. Kupio biciklo, svi za njim letimo, otkud to njemu biciklo, kako to ono, kako to ovo. Međutim, kasnije ja sam sebi kupio, odem ja u Njemačku. Dođem ja iz Njemačke, 72. godine. U nas ono vrijeme, 72. godine, samo je jedan čovjek imao televiziju, ježicu. A ja sam radio u Njemačku fabrici televizora Philips. Kupim ja sebi tu televiziju, malo manju, normalno. Imao sam volju. Eto ti svaku večer svijeta, leti, daj crtane, daj mi ono, daj mi ono. A te mi rekao šta je, hajmo svako se, uzmo je svako sve. A ti kažem, i telefone kad smo vodili, ja sam te kuću do napravio sad srće, biće sam. Napravio sam kuću, ne znam koje godine bi. Dolaze meni, vi čega nam i hoćemo telefone. Kakve telefone? Prvo nema ni struje, nemaš ni vode. Ni vode mi nismo imali. Mi smo vozili vodu. Evo imao mi u ogre jednu vodu, evo, to je moja očevina. Ona je vođena u selo. Kako je telefon, rekao ja na mogu, kuću sam te pokrio. Te ti samo budi učesnik, mi ćemo za tebe. Mi ćemo te i sve tvoje, mi ćemo kaj plati za atrašku, nego ti plaćaš nabe, ja samo pokrio kuću i tako. I Boga meni mene vedoš i uvedemo sebe telefonom, samo nas bilo u selu moj 17.
Pa eto, hvala Bogu, dobro je, lijepo je, živi se, eto, ništa više. Ovako razdraganog i vedrog čovjeka ćete rijetko gdje sresti, a uvijek će vas rado ugostiti u svoje društvo. Poslovica kaže, ni godine ne izražavaju tačno čovjekovo doba, a ni volju za rad. Gospodinu Aganu želimo puno zdravlja i još mnogo godina rada, kako u njegovom kovačstvu, tako i u voćnjaku. I da uz šargiju i pjesmu uvijek ostane ovako ispunjen i sretan.